svima ljudi da bi došao novi klip na kanal, danas sedimo opet novu akciju i ovo je, ne znam ja, koje 14 ili 15 epizoda. Opet radimo akciju na Glutioše, radio top 5 stvari koje mrzim kod devete, sad je radio isti klip, samo što se sad zove top 5 stvari koje mrzim kad me neko ubije, pa možda treba ili možda ima kraj. Znači on mu se ništa nije promijenio, a i bolje mi se sklopio čuje nego u prošlom, nego u prošlom i sad kaže treba da neko ubije. Peto mjesto, jauče. Sad. Jeste čuli, skitnuo je čovječe kao zec jebote, ludak je čist, majke mi. Degen, degens, i još pada kao neka budala da vidimo nastavlja šta će da bude. Kao što vidite sad je pao, znači nema šanse, pravi se mrtav. Vidite, samo se pravi. Ne znam da li se ga vi nešto razume, ali ja ga 100% ništa nisam čuo. I u početku bez zvuka se čuje. Jeste vidjeli budale, bacaju se na zemlju ko ludaci. Samo vidite vi budalo kako se baca, to mi nije jasno, samo kako neki debilizam može to da se baci tako samo. Daj pogledamo nastavak. Kao što vidite ovi su pozadnji samo smeju, on se tamo pada po zemlji. Samo ih vidite kako se budale tuku, kao se tuku, ne znam, tako se nešto pretvaraju. Vidite i samo kako se pretvaraju, nešto bez veze su. Ne znam da ste ga vi nešto razumeli, ali ja opet nisam ništa razumeo. Jeste vidjeli šta je kao neka bebica stao i tako sad radi nešto. A sad se, kao da prostite, čuje se ko svinja, mislim nema šta da kažem. To je bilo to za ovu epizodu, ne mogu više da gledam, mi se vidimo u sljedeću, do tada veliki pozdrav.